nas u četvrtoj epizodi. Health potion. Health potion, ljudi, health 1. To punije, mislim, 3 srca. Ček, stvarno? Oooo, oh, da. E, češ pa meni fali. Češ jedan vič? Ja, lao naš. Nemoj me baciš. Vič, vič, nemoj da mi baciš otrov. Yes. Ja, lao našo. Znači, moglo bi biti dijamanta, pogotovo na 11. levelu. Dva viča sam ubio, ljudi, ništa mi nisu skinuli. Okej. Okay. Okay. Pigao sam do bedrock. Oh, yes. Lag. Oh, yes. Ljudi, ja ovdje imam jako sreće. Biblioteka! Yes. Biblioteka! Biblioteka! Yes! Dvije biblioteke! LOL! Dvije biblioteke, znaš da možemo naći enchantovane knjige ovdje? Au. Mogu naći, zamisli, nađe Sharpness 4, onako. Ko ja, da. Mislim... Diamondi! Da. Vrate, da se deš. Koji sam ja like? Koliko sam diamonda, Davide, našao? Tri knjige sam našao, mogu napraviti. Okej, okay, 5 ima sigurno. Sad, za ostalo, ne znam. Tri knjige, ljudi, znači, odmah mogu da enchantujem. Ja mogu već da napravim sebi enchanting table. Čekaj, pa dan je sad. Uuuu. Stoni, trebaš da mogu. Skoro mi je upao diamond, ali dobro je. Stavio sam onako. Na kokom polici sa knjigama? Pa kopaj. E, Davide, koliko imaš ukupno diamonda? 17. Ne. 17, da ti. 11. E, vidiš minik, pusti shift. Ja nisam shift, ja ne shiftam. Pusti shift. Ne shiftam. Vidio sam ti ovdje negdje nik. Kreni ka nortu, kreni. Ja sam na west. Čekaj sam da provjerim još vamo ima prolaz. Gold. Moglo bi biti vamo još diamonda. E. To sam već otvorio, to je paukovo oko. Uzet ću stack knjiga onako, neću više. Kako sam skoro upao u lavu. Dino, moraš ovdje dođeš. Čekaj, lava još ima. Davide, koji smo mi minori je? Već sam išao diamond i ono voda, ao. Okej, recite mi opet koordinate pošto. 63 knjige imam, to je dovoljno. E, nađite koordinate, recite. Šta je bilo, Mr. Brother? Nešto se desilo. Šta se desilo? Vjerojatno nije počeo snimati ili tak nešto. Nego ne, koordinate? Ne, našao sam samo knjige, ništa od enchantovanih knjiga. Ja sam, nisam 100% siguran da li mogu da se nađu. Bilo bi lijepo. E, music disk mi ne treba. Šta ćemo? Ne. Više, ni string mi više ne treba. Mada, music disk možda koristiš za trolovanje, ali moraš al, šta da jedan dijamant na jukeboxa, to je... Previše. Nije. Daki, koordinate. 750-50. Ček, zapišem u chat da znam šta. Onako se zapiši u chat, onako public chat, znaš. Ček, koliko si rekao z, koliko z? Koliko z? Da. 50. Nemoj pustiti ja sam... u public chatu, znači... Ala, koliko lave! Pa ja sam baš blizu vas. To je to, ja sam istražio ovo. Ček, a koliko je xx? 750-50. I onda meni kažu Dino ovaj nema pojma UFC-u, jaa, će. Ja bih išao u nether, znači i ono... Znači sad... Okej, evo golda, evo golda. Šijavić, nemoj da me otruješ, please. Koliko lave, brate. Ja sad kopam iznad vas, da vas nađem. Ovo je visina... Me zezaš. Šta je bilo? Me zezaš. Znaš na koji sam visini? Ne. Istražujem ja stronghold, znaš i dosta stepenice je bilo. Da. Ja nisam obraćao pažnju. Dobro. Ne, spawner silverfishova, našao sam onaj end portale, znaš. Jel čekaj, jel dobiješ chest kod njih isto, da. Tebe trestu ono i dva hleba, samo dva hleba mi znači. Ja imam isto dva. Jel da rizikujem da se bijem sa silverfishovima? Ne. A koja ste visina? No ja sam 11 uvijek. Konkretno. 11. Ja sam... Ej, ja sam ladno izašao na površinu ovdje. Ne, ja čujem zombije, ne. E, zombi. Ti, Stoni, ja zombi. Zombi. Izađi na površinu. A da, ja kopam.
Stoni, zovemo te zombi. Ja sam na 53, visini 752.49. Jel idemo gore, Davide? 752.49, tu sam blizu, čekaj. Čekaj, nemoj slučajno kopaš na dole ako si... Ne, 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 ja sam gore. Izađi na površinu. Dino. Evo, izlazi. Evo, sekunda, sam da uzmem levela. A ja se nadam još malo diamonda jer vamo je ono... Moramo se nađemo ljudi da enchantujemo. Puko mi, puko mi kramp, ne. Vidiš mi name tag možda. Zalagovale. Chestplate mi ne treba. Raw chicken može. What? Aha. Niko nije ništa pisao, ja uključim chat, vidim piše kraj epizode, znaš. Koji su koordinate, Stoni? Alo, iskopaj me. Koji su koordinate? What ja radim? Zamala se udavim, e. Zamala se udavim. Čekaj. Ne, ne, neće nik, neće nik. Oto si ti Stoni. E, evo me. Gde si? A, sad moram vas naći ja. A ja još, ja sam još vamo. Stoni ovdje, brzo. Vidiš ovo sam našao tamo. Okej. Idemo. Brzo, daj mi, on napravim enchanting table. Aj čekajte mene, recite gdje ste točno. Recite, napravio sam enchanting table. Vrate, za malo se udavim. Daj da, Davide, smijem onak se gore penjat, znam. Smijem onak ravno samo. Ne treba ti kože. Stoni, ništa ne radi, ti jednostavno dođi i gledi okolo da ne dođe neko. Dobro. Treba mi peć. Sad ću napravim, mogu napravim ovdje 300 peći. Evo ti ovdje jedno. Tako, imaš uglja. Please mi reci da imaš. A, možda imam 3 sam. Joj. Mislim, bit će dovoljno, nažalost. Imaćemo za chestplate 1, imaćemo za leggings možda, ne znam. Imaćemo, jel tako? To je to. Znači ovako, Stoni, je li ima neko baš puno irona? Ja imam 38. Odlično. Ne, ne, spušao sam pola srca još od ovih, kak se zovu. Ne vezi. Znači napravim novi sword. Ne, ne, da li da napravimo diamond sword ili ne? Pa slušaj, ček, stani. Budemo ti meni ili ja tebi svejedno. Dao diamonde i da vidimo onako koliko se ukupno imamo. Ono, ako znamo, craftat ćeš chestplate. I onda ćeš vidjeti koliko će ti ostati i onda ćeš još craftat ako imaš za neki armor i onda ćemo... Ajde, sad ću da radim samo za iron armor. Vjerovatno ćemo imat kak se zove za... Stoni, čuj me dok enchantujem. Okej. Vjerovatno ćemo imat za ono po... Ček, potrošit ću ove punitove za strele. Svako po dio sort, vjerovatno. Naprijed ću strele, da se. Koliko mogu da... Samo ti kažem da me čuvaš. Čuvam. Na kojoj ste visini, na kojoj ste visini? Mi smo na površini, bre. Ali, visina koja je to, otprilike? Okej. 750, 50. Okej, o mene vani. 74. Znači, ja sam u šumi. Okej, 750, pa tu sam ja blizu. Tu si blizu si, jako si blizu. Ti vjerojatno dolazim šudan. 750 i... Reci nam kad nam vidiš nikoli, samo reci da se ne plašimo. Reci 750 i... 50. I fire aspect. Imam fire aspect. Nice. I nažalost, bane of arthropods. Ali to možemo da fiksujemo tako što stavimo sharpness. Max, daj mi iron, jel imaš irona? Imam neispečenih 7, evo. Okej, chestplate bačen, to ste vi bacili. Da, pokupi ako ćeš taj chestplate, treba nam. Šta će mi? Ja sam ga slučajno bacio. A, okej, budemo uzeti. Zato što možda ga enchantuješ da napravimo protection 2 ili tako nešto. Okej, čekaj, gdje je sad on? Čekaj. Nisam ga vidio. A, nema veze, okej, evo ga. Znači, 750 i 50, okej. Imam ideju, ako hoćete da uštedimo levele, možemo napravimo dva mača, jedan sharpness mač i jedan mač koji nije sharpness. I ostavi tu sve ovu chest, Stoni. To ti je višak. Čekaj, sad ću da, imam ideju. Gle ovo. Double chest. Napiši ovdje su bili Stoni i... Ducky ili tako nešto. Brate, gdje ste vi je? Ne, bacio sam kram, vrati mi kram. Okej. A zašto ostavljaš tu lapis? A, zato što već imam stack kod sebe. E, hrane imate! Imamo, samo dođi. 750-50. Puno hrane. Zalazi sunce, znači ovo je jako loš. Okej, evo, iza vas sam. Čekaj, ovo je prošla treća epizoda. Da ide. Počnem četvrta. Evo me. Ne, četvrta je počela. Okej. Kad se završi, kad počne peta, neće više biti mobova, tako da još ovu noć će biti mobova. E, imamo za još, ovoga, kak se zove, za geplu možemo craftat još. Ja imam, drži još 4 golda, ja imam 2 gepla. Daj mi, ja isto imam 2. Treba. Evo ti splituj svima. Daj, pusti Dino da pokupi. Daj mi sve, i dok se... Čekaj, dok se... Oba, svemu da sve daj Dino. Evo. I daj mi i sav gold koji imate. I sav gold, ja sam ti dao. Ja nemam niš.
Okej. Slušaj Dino, da li da napravimo prvo sharpness 2 pa na njega stavimo fire aspect 1 i da tako, ili sharpness 3 pa da stavimo fire aspect 1, šta mi? Sharpness 3, sharpness 3. E, a jel možeš mi, jel mi možeš da diamond ostre da vidim koliko, nas, koliko će imati sve? E da. Ajde. 15. To. E ovako, imam 26. Da kr... I još jedan fire aspect, kome treba? Meni. Pa dobro. I dobio sam i sharpness i fire aspect, a ti imaš i sreće baš, pokupi Dina. To, hvala. A stoni, ništa za tebe. Anvil day je kod mene, Anvil. Pazi, morate gledati da neko ne dođe. E, ajde stoni, aj ti gledaj dok mi je čentam, okej? Okay? Aj. Imam sharpness 2, sad mi fali još samo sharpness 3. Men daj lapis, okej. Okay. Projectile protection, ništa. Imaš lapis ovdje u ovom četku. Vidi, ma ima sam. E, ostavit ću ovako, ostavit ću šećer, kožu, 62 knjige, pazite, tu imate 62 knjige, ja ću da uzmem možda 32 knjige. I to je to. E, ja... Instant health potion. Slušaj, Daki, ja imam chestplate-a, dva... A, kak sam glup, nisam trebao, spušio sam sam levele. Pazite, skeleton gore. Da kraftam po 3 chestplate-a, iron, diamond. Ne znam. To je bilo baš. A neću. Koliko imaš reci mi? Kad jedan kraftam, osta mi je 18. Okej, jedan sam krafto. I da leggings kraftam. Davide. Baš. Čekaj. Jel imaš još irona, treba mi malo... Sam malo leggings. Chestplate. Evo kuca nekom na vratu. Ne, bolje 3 chestplate, ali tako. A koliko imaš reci da? Znači ja sam sebi jedan chestplate krafto i sad imam još 18. Pa to ti je dovoljno, ili napraviš... Pa a ne znam. Napraviš dva chest plate i možda da ti ostane za sword onako. A da sword bolje da bude iron, onako, ne znam zašto. To. Okej. Okay. A ja se vidim da ubijam mobove malo ovdje u krugu. Znači da imam dva, da kraftam dva chest plate, ali tak? I svakom po dia sword, ili? Pa ne treba nam dia sword, imam ove. Da, napravi po dva chest plate. Okej, dva chest plate. Ne. Daki, evo tebi taj chestplate, pa ga ti enchantaj. A ja ću sebi čekaj. Ostalo mi još 10... Stoni, ne skidi tako, dobro. Okay. Još 10 diamonda. Stoni, ti nemaš u pisor, jel' tak? Ne. E pa... Daj mi jedan sword, daj mi jedan sword. Samo evo, čast, da napravim sebi moj sword pa ću vama da enchantujem. Evo ti moj. Tako. To. Okej. Okay. Stoni. Sharpness, nice. Pali mi još jedan sharpness, ljudi. Stoni, ti si enchantaj ovaj dia sword, ako niš drugo onda znači sharpness 1. Samo jedan iron, Dino. Samo jedan. Evo ti. Okej, okay, sharpness 1 imam, šta će. E, Davide, mogu kraftati stoni u chestplate, da mu kraftam. Ili leggings. Koliko imaš? Još 10? Još 8. A bolje da, bolje da čuvamo možda, ne znam. Ili bolje da kraftam. Bolje leggings i dia sword. Da kraftam nekom leggings na strojice ili... Ne znam. Davide. Ne znam, čekaj. Razmisli, ajde. Pazi, čujem nekoga, zombi. Ne, projectile protection sam uzao. Ne, slučajno sam... potrošio durability na ovom maču. Ne... Možda... Znači, kraftao ću novi, drži ovaj. Spoji ga sa nekim ako već imaš, zato što slučajno sam... Nisam gledao i potrošio durability. Daj mi. A čekaj, vrati mi taj koji ima... Nemam ja. To je to, nisam ga ni pokupio, lol. Napravit ću od njega smite, tako, i bacit ću ga. E, daj mi lapis. Tako. I sljedeći, please, sharpness, to je to. Svako ima po dva gepla. Još nekom ostane tri, ko će ima tri? Nice. Trebaju mi leveli, čekaj, mora da ubijem. Davide, drži geplove, iza. Ajde. Hvala. E, sad ću da ubijem životinje da bi uzimo hranu, pošto imam fire aspect. Pe, koja je ovo epizoda sada? Četvrta još uvek. Da. Da moram... Moram u petoj da smanjim podešavanje zbog FPS. Brate, 4 levela za protection 1 sam morao. Al dobro, ne vezi. Ne, ali to ti, sve ti troši samo 1, ne troši ti 4 stvarno. Znaš kako radi u 1.8 enchantovanje, ne troši ti stvarno. A da, vi stvarno. Daki, šta si odlučio da napravim od ovih, sa ovih 8 diamonda? Od 8 diamonda? Da. Možda otpriš dva puta po boots. E, hoćeš? Stoni, jel treba tebi toliko? Jel ti treba chestplate, da? A ne znam.
Pa reci, ajde. Daj mi barem bilo šta, daj mi. Skeleton. Uuu, brate, kako si ga odbaci. Davide, Davide, ajde reci šta da napravim. Napraću... Imam 4 levela, samo čas mora spojim. Sharpness 2, sharpness 2, to košta 5, ne. Fa, e, Sony, drži jedan protection, jedan chestplate, pa spoji sa tvojim. Gdje meni iron, evo ga. What, zašto ne mogu? Lag, okej. Sharpness ili knockback da uzmem, još jedan, da imam sharpness 2 na swordu, a? Da, sharpness. Ok, sad imam puno pečine hrane, nice. Ok, ja sam enchantovan. Sad sve jako lakše ide. Ok, kad svane dan... Ja imam sharpness 2, fire aspect 1. Nice. Već je prošlo više od pola noći. Ja imam sharpness 3 i treba da mu dodam fire aspect. Samo imam koliko košta. Full diamond. Jel ima neko 8? Ja imam 3. Ja imam 0. Jel da pokušam sharpness 4 fire aspect? E, da, dajte mi hrane, dajte mi hrane. Ne, ne, nemam levela, ne, neću imati levela. E, našao sam si, ok. No, napravimo po protection 2, znaš? Jedino. A? Da pokušamo po protection 2 da napravimo. E, pa može da. Ja imam 4 levela. Ja ću... Ne ubijem mobove još uvijek. Treba ili neko me strela? Imam baš puno. Davide, ajde brzo sad reći stvarno šta da kraftam s ovim 8 diamonda. Ne znam, Stoni, ali trebaju tebi čizme. Ja... Ajde, može. E, možemo Stoniju malo bow da nabođemo, da idemo nas dvojica, on malo bow da idemo. E, da, može, nas dvojica ćemo, hoćemo ja Stoniju... Ja imam power 1 bow. E, pa odlično. E, pa odlično, no, da. Nice. Možemo ti napravimo i power, sad ćemo ti napravimo jači malo power. Ajde, probaj. Čekaj, ovo je moje bow. Dino, ajde mu napravimo power 3. Aj, to je bilo super. Čekaj samo malo, sekunda. Evo ti Stoniju, drži. Okay. A joj, pa ja nemam dovoljno levela. Pa polako, skupljim. Enako mora se šetam ovdje da ubijem skeletone i mobove. Tamo su se spawnovali ovamo pauci, to. Ja, jel ima neko 4 levela? 4 levela, ne. E ako... Skupljim za sebe, 8 mi treba. Me, za šta? Za sharpness 3 fire effect 1. E, a reci mi samo ovaj... Reci mi... Ne, mnogo skeletona. Reci mi za onaj diamond, Stoni, jel ćeš onda buci ili ćeš, ili šta? Ili Davide, Davide, neka Stoni gađe stalno bom, a nas dvojice nek budemo malo nabuđeni više sa ovim armorom. Neka svako ima od nas dvojice po buci. Ono sharpness 2 za zaštitu. Pa da, hoćemo svako po buci. Ostaje, neka, imi sharpness 1. Ti imaš diamond sword sharpness 1. Da, diamond. On ima diamond sword sharpness 1. Opa, ja sam nama dvojice kraftao svakom po buci. To ti je skoro kao sharpness 2. Ajde, sad ću da dajem enchantom taj boots. Okay, evo ti Davide, gdje si? Okej, okay, tu si. Mi smo half dia. Znači, daj vama. Evo me, tu sam. Enchantom, daj mi. Sekunda sam da sebi enchantom. Provaljuješ što svi čute, što svi traje hardi, ono svi... Da, svi su naloženi, je. Ono što niko ne priča u chat. Da vidimo. Treba nam lapis. Ne, zašto sam ga stavio u ovo? Moram još da enchantujem. Čekaj, možda mogu na kapici da dobijem nešto. Sa malo. Ja moram nešto... Protection, ali košta mi 3 levela, fuck. Oh, nice. Naš sam XP na podu. Ako nekom treba ovaj, kojim slučajem, Iron Chestplate Protection 1 imate u chestu. Stoniju treba. Ne treba. Dakle, imam dva sedla i dva Iron Horsa, tak da ono... Ekstra. Nemam levela, nešto šic. Nemam nija, jebi. Okej, power 2, bow, što je cool. Sorry, zec. Ga zombi. E, da, moramo Stoniju strijele da napravimo. Imam puno. Da, strijele. Dajte mi ovaj, jel imate možda flint? Imam koliko hoćeš. Ne. Molim te. Random dropao sam šljunak negde. Ne. Okej. Stoni, koliko imaš strijelik, Stoni?
48. Jel imate tu šljunak? Možeš mi dat, možeš mi dat 20. Sekunda. E, kraj epizode. E da, kraj 4. epizode, vidim sljedeće. Evo.